Nalazimo se u turističkoj agenciji Viva Travel, sa nama je Tanja Živanov, inače direktorka marketinga, pa nas zanima šta je to što naš narod najviše traži u ovim novogodišnjim praznicima. Polovinom novembra očekujemo znatno povećanje interesovanja. Tada se nekako najbrže pune mesta i na avionima i u autobusima i ne treba čekati baš poslednji trenutak za rezervaciju svog mesta. Na osnovu ranijeg iskustva velika potražnja postoji prvo za avionskim aranžmanima. Putovanje avionom daje jedan komfor koji je od značaja u vreme perioda kada su praznici i kada se očekuju velike gužve. Naravno, Nova godina se dočekuje svuda u svetu i tekako proslavlja, tako da su gužve neminovne gde god da odete. Viva Travel je ovog puta pripremila jednu široku lepezu evropskih metropola. Kada govorimo upravo o avionskim aranžmanima, izdvojila bih i tekako putovanje u Rim, Istanbul, Pariz i Atinu. Ovo su metropole koje se inače nalaze u našoj redovnoj ponudi tokom cele godine, ali verujte, uvek ima putnika koji prvi put posećuju ove gradove, ali ima i onih vernih koji im se vraćaju više puta. Naravno, za doček Nove godine neizostavne su ruske prestonice Moskva i Sankt Peterburg, za koje je potrebno izdvojiti malo više dana, 8 ili 9, u zavisnosti od izbora programa. Inače, svi avionski polasci zakazani su za 28., 29. i 30. decembar. Naravno, ne mogu baš ni svi obezbediti sebi avionsko putovanje, odnosno putovanje avionom. Obično je to i najčešće razlog finansijska ograničena sredstva i u tim slučajevima putnici se opredeljuju za autobuske aranžmane i nešto bliže destinacije, što ne znači da se neće sjajno provesti u nekom od evropskih gradova u novogodišnjoj noći. Za neke destinacije potrebno je više slobodnih dana tokom praznika, od 7 do 10, što je slučaj sa Sicilijom, Amsterdamom, Parizom, turom kroz Švajcarsku, Španiju, Francusku i Italiju. Na kraju krajeva nije ni bitno toliko gde ćete biti u novogodišnjoj noći, bitnije sa kim ćete biti. Mi vam želimo dobro društvo, a ako je to Viva Travel, naše srce je puno i misija izvršena.